Miljana Kulić je odlučila da se zahvali Kristijanu Goluboviću što joj je pomogao da sredi apartman, pa ga je izmasirala u pubu nakon drame koje su imali. Kada je u jednom trenutku Miljana otišla do Bele kuće, Tara Simov ju je pecnula da je i ona sada postala ljubavnica i da se zaljubila u Golubovića. Miljana je otišla do puba, vratila se kod Tare i rekla da joj je Kristijan rekao da njemu dođe i popuši k. Šta radiš? Zamerio joj je Đedović odmah. Rekla sam Miljani da je sada ona njegova ljubavnica. Odgovorila je Tara. Gledaj svoja posla. Imaj obzira, imat ćeš ti svoja posla. Savjetovao ju je Đedović. Ne razmišljaj ti uopšte. Zamerio je Ša.